Dobro jutro ljudi, dobrodošli u Maroko. Evo, prvi dan zvanično kreće, bio sam ovdje u jednom smeštaju, Darka Mila se zove, vlasnik je Belgijanac, tek je uzeo smeštaj. I u principu plan za danas, idem do plavog grada po imenu Chefchaouen. Inače ovdje su noćas bila parkirana dva automobila, jedan od njih je bio onaj Unimog, neki Nemac koji kampuje u tom istom Unimogu. Evo ovdje je, koliko vidim, i parking za kampere. Ništa, krećem polako. Razmišljao sam i o tome da li ostavim neke stvari ovdje u smeštaju kod čoveka, jer mislim da sam se možda malo prenatrpao. Ali rekao, ajde, neću. A da, inače ne verujem da sam spomenuo, na brodu sam upoznao jednog Nemca, mlađi tip, to je zapravo nas dvojica smo jedini bili mlađi na tom brodu. I onda smo se negdje dogovorili kao ajde prvih par dana da zajedno putujemo, da čisto uđemo malo u ritam, da vidimo šta kako, ali Nemac je valjda promašio smeštaj sinoć, pa ga nije imao, pa ne znam na kraju šta se desilo. Posljednje što sam kravice. Posljednje što sam čuo jeste da su mu dali neki kauč na kome kao može da prespava, ali evo, od jutros mi se ne javlja. Tako da možda na ovaj put idem baš solo, bez Nemca prvog dana. Ali da, ljudi, Maroko! Toliko sam dugo sanjao o ovom putu i evo, ono se konačno odigrava. Možda da sednem negdje ovdje na kaficu pa da sačekam Švabu i da obrnem koji krug. Eno je tamo luka gdje smo sinoć pristali. A ne znam da li vidite ono skroz u daljini tamo, to evo vam je Gibraltar. Ništa ljudi, ajde javim se malo kasnije samo da sednem negdje na kafu. I evo ljudi, popio sam jedan vrhunski espresso. U svakom slučaju dobro jutro još jednom. Evo upravo sam krenuo iz gradića po imenu Ksar ez Sig. Kao što rekoh, danas prelazim nekih 150-160 km do plavog grada po imenu Chefchaouen. I u principu odavde iz ovog mjesta, pošto je tu odmah pored Tangier luka, postoji magistrala, ali ja neću da se vozim magistralom, već sam izabrao neki put koji je manje frekventan, pa da vidimo šta nas čeka. Zaista prelepo jutro, trenutno je nekih 15 stepeni, sinoći smeštaj je bio, da kažem, ok, ali malo je bilo hladno, onako smrzao sam se, pa sam se onda probudio negdje oko trojke. Kerovi su neki lajali, onda je u 5 nešto krenuo hodža, tako da je bila vesela noć, ali ne mogu da se žalim zaista kada je ovakav dan predamnom i kada se nalazim u Maroku gdje sam došao svojim motociklom. Vidi ga magarac, koji piški. Ideja za Maroko se javila još negdje u septembru prošle godine, nakon što sam pričao sa kolegom iz svoje firme koji je zapravo bio u Maroku prošle godine i rekao sam to je to, idem u Maroko. Onda sam čak razmišljao da li eventualno da dođemo ovdje sa prijateljem jednim, da iznajmimo motocikle u Marakešu i da se onda vozimo 4-5 dana. Na kraju se ispostavilo da taj prijatelj nije mogao, da mu datumi nisu odgovarali, a ja sam gledao da to nešto bude tu oko Uskrsa. Tako da je na kraju odluka pala da idem sam i da teram svoj GS za Maroko. Ostao sam možda negdje dužan i za informacije koje se tiču trajekta. Sam trajekt je, kao što ste verovatno vidjeli u prethodnim negdje snimcima ili u prethodnom videu, sam trajekt je ok. Nakon 3 dana mogu slobodno da kažem ništa posebno. Najveći komfor leži u činjenici da sam imao svoju sobu, da sam bio u potpunosti nezavistan od drugih gostiju, znači sam uđem u sobu, odmaram, spavam, tuširam se, radim šta god, gledam serije. No ono što mi nikada neće biti jasno kod ovih ljudi iz Europske unije i da ne kažem kod ovih matoraca, znači vide kolonu od 30 automobila i oni svi
jedan iza drugoga stoje u redu s upaljenim motorima iza tih istih kola i kampera i autobusa i ja sam se samo napravio pametan i otišao bukvalno okolo, došao prvi, carinik mi onako klimnu glavom, ja klimnu njemu glavu, čak vas tu ni ne proveravaju, pošto kompletno da kažem dokumentaciju završavate na brodu. Dakle, na brodu vam lupaju pečat u pasoš i dobijate jedan beli papirić koji onda čuvate sa sobom jer je to dokaz da ste privremeno, da kažem, kao uvezli motocikl u zemlju. Tako da, iako sam izašao među poslednjima sa broda, zapravo sam među prvima ušao u Maroku. I eto, ukratko to je to. A ja idem da uživam malo u ovoj vožnji, da pustim neku dobru muziku. Šta da vam kažem, ljudi, uživajte u sledećim kadrovima. I evo ljudi, vraćam se nazad u mesto iz kog sam pošao zato što se Švaba probudio. Zvao me malo čas, rekao aj se vratimo da doručkujemo pa da krećemo. U principu ne bi se vraćao, ali danas imam samo 160 km, to ne mogu da vozim ne znam ti ni ja koliko dugo, a drugo ne mogu se čekinujem u smeštaj pre 3, tako da vraćam se i šta da vam kažem, ovu avanturu odpočinjem malo kasnije nego što sam mislio. Aj, čao! Ljudi, mali update, Švaba se ipak probudio, s kojim ću da putujem danas, pa sam se vratio tih nekih 5 km nazad, a mislim, gle, sunce, 15 stepeni, šta čoveku više u životu treba? Sunce, 15 stepeni i gas. Evo, čisto da vidite, ovo inače, što su, da kažem, kao ovi znakovi, to nisu radovi na putu, iako će se ovaj put raditi, ali bukvalno pre mesec dana je Maroko imao neviđene poplave, tako da polovina puteva je baš u lošem stanju trenutno i to će se krpiti, ali evo, za sad, šta je tu je. Mi nastavljamo dalje. Evo ljudi, čisto kratak update, stavili smo ovde da popijemo brzunsku kaficu. Solidno je vruće, 21 stepen, već se osjeti toplota, ali neću još da skidam termoslojeve jer se penjemo gore. Ovo je neko jezero ili ne znam šta li je. Ovde nekih 10 km od grada po imenu Tetuan. Moram da priznam da mi je za sada Maroko prelep, ali da je daleko više zelen, barem ovaj severni deo, nego što sam mislio da će biti. A sve ovo ovde gore su Rif planine. Interesantna zemlja. Jako puno stoke, dosta se osjeti prerađevine zapravo od mleka, sir kako se pravi i da kažem ostali proizvodi. Ništa, to je to. Krećem polako, použivajte još malo u ovim kadrovima.
Evo ljudi, ono tamo je plavi grad Schaffhausen. Super je put do ovde bio, a priroda je daleko više zelena nego što sam mislio da će biti. I evo danas je baš bila jedna prijatna vožnja, jedno super zagrevanje pred naredne dane. Halte police. Inače ne znam da li sam zabeležio na kameri, ali usput je baš bilo dosta policijskih ovih punktova, ali nas bajkere na motoru ne zaustavljaju. Samo im mahneš, mahnu oni tebi i to je to, teraš dalje. Znači ovo ovde su sve rif planine i prelepo je zaista. Osjeti se taj neki ono mediteranski vibe. Uopšte nemam utisak da sam u Severnoj Africi. A asfalt, kao da sam na trkačkoj stazi. I evo nekih kolega bajkera. Ovo neko slikanje, a? Slikaju se i lokalni bajkeri. Plan za sad, to jest za danas, smestiti se u hotel, otići do Brice. Zarasto sam i to stvarno više ne mogu da odugovlačim, potrebno mi je jedno šišanje, samo da mi ne uradi neki ono arapski fade. Ali ne mogu da se... Ne mogu više stvarno ovako čupav da izlazem pred kameru, prosto nije nije lepo, a ni oko ugodno. Jedino što sam se opet malo ukočio, ne znam da li je to zbog ove opreme ili zbog čega, ali dalje me malo zeza desna lopatica, pa ćemo da vidimo. Idemo sistemom eliminacije. Ne bi valjalo da je oprema, to je baš loša priča. A zašto se zove plavi grad? Neki kažu da je to samo zbog turista, da bi kao eto bila fora. Drugi kažu da je zbog Jevreja koji su dolazili ovde i za koje, ako se ne varam, plava boja predstavlja ili nebo ili nešto sveto, nisam sad siguran, ali izgleda jako lepo i baš mi je bila ona varijanta da li da dolazim sad, to jest danas ili u povratku, ali sam rešio da ovaj prvi dan bude malo laganiji što se tiče vožnje i da Schaffhausen posetim danas. Op, trebali smo tamo. Dobro, nema veze, ajmo ovamo ćemo. Eto ti je kad pratim priču, a ne navigaciju. Smestio sam se u Schaffhausen. Smeštaj nije loš, ono nešto bazično, ali ljudi, ovaj pogled. Ovo vredi svih para. Čitavih 30 €.